povod kojim smo se danas ovako lepo okupili u ovom lepom društvu je humanitarna aukcija slika na platnu pod nazivom Pravo na dostojanstvo, poštovanje i slobodu. Okupit će ličnosti iz javnog života sutra u 21 sat u prostoru Mixer House-a kako bi se prikupila sredstva za projekat Sigurna kuća i ponovo skrenula pažnja javnosti na diskriminaciju žena. A upravo tim povodom, gost današnjeg bulevara, kao što ste videli, Jasmina Aleksandrov. Dobar dan i dobrodošla, sada zvanično. Zvanično. Hvala, hvala. Biće izloženo 12 slika, ali pojasni nam zanimljiva je tematika. Napravili smo 12 različitih fotografija koje predstavljaju svaki mesec u godini. I svih 12 fotografija će biti predstavljene na platnu, to je te slike koje smo napravili zajedno sa fotografom Nikolom Miljkovićem i Jelenom. Će biti razvučena na slikarsko platno i Maja Lazarević, poznata tato umetnica, će ih na licu mesta dorađivati. Slike će biti na aukciji i sva sredstva su namenjena Sigurnoj kući. Moramo da kažemo, fotografije, mislim da će se neka od njih i pojaviti umeđu vremenu na ekranu dok mi budemo pričali. Evo, na primjer, ovo zapravo... Ovo si ti na fotografiji, da se dobro razumeo. Da, jeste, na svim fotografijama sam ja. Nemaš puno garderobe na sebi. Da, i na nijednoj slici nemam garderobu, zato sam sad došla ovako uredno zakučena do grla. Lepo. I gotovo na nekim slikama sam i neprepoznatljiva i sve slike su napravljene, čisto se skrene pažnja na nasilje nad ženama i napravili smo taj set fotografija i kalendar i sve će to nekako se... plasirati i želim da pozovem sve ljude ovom prilikom da dođu i da kupe fotografije i kalendar. Vi ste ove aktove umetnički nazvali umetnički naga, a ajmo sad da povežemo to sa, mislim, naravno poruka je prilike jasna, ali sa Sigurnom kućom, koja je poruka svega ovoga vas koji ste učestvovali u projektu? Dugo se bavim sportom i nekako imam to samopoznanje koje želim da podelim sa drugima i nekako kroz te slike sam htjela da očaram neke stalne, konstantne probleme koje sam ja nailazila kao žena u nekom patrijarhalnom društvu, znači u Srbiji, što u inostranstvu, što u Srbiji, i ovdje je taj problem jako zataškan i jako ga nekako stavljamo sa strane, ali alarmantna je ta statistika koja se može naći i kod vas na sajtu podacije B22 i na sajtu Sigurne kuće, da je svaka druga žena u Srbiji žrtva verbalnog nasilja, a svaka treća i fizičkog, što je stvarno poražavajuće. I ja sam htjela ovako na ovaj način da... Lepo se to predstavljam. Žela sam na ovaj način da predstavim to, nekako kako ja to doživljavam. Hajde da kažemo, ti si nekadašnja košarkašica reprezentacije Srbije, licencirani crossfit trener. Ajde sad samo nam objasni, da povežemo malo, otkud ova nežnija artistička strana karijere ili kako već života? Pa ne znam, ja sam umetnik u duši, moglo bi se reći ovako. Ceo život me nekako sport krasio i nekako ta lopta i treninzi i fitness i sve što ide uz to, ali da volim da uživam u tom nekom drugačijem svetu i... Volim lepe fotografije i sve. Ja sam želela da napravim i stvarno sam s velikom ljubavlju napravila ovaj set fotografija i mislim da nije ništa vulgarno i da se ništa ne vidi. I stvarno sam evo i ponosna na ovoj fotografiji, nadam se da će i ostali koji budu došli i videli da će im se dopasti i da će kupiti. I ajde još jedna pitanjica za kraj. Primetili smo da je taj tvoj artistički moment došao i do izražaja na tvojim rukama, zapravo svuda po telu, a to se može vidjeti i na... Jeste, na fotografijama. Evo ovako, ne znam, snimate, jel? Svaka fotografija nekako veliče izlizana ta, da je svaka tetovaža predstavlja nešto meni vrlo bitno i nekako su mi tu podsjetnik i za ove tetovaže, za ovaj predivan rukav je Maja Lazarević, Maja tatu i ona će i biti sutra. Koja će i ukrašavati platno. Ona će i ukrašavala je moje telo, ukrašavat će i platno. Mene zanima da li se, što se tiče tetovaža, koji je princip ti, kažeš hoću si tetoviram, čekaj sad mislim šta bi to moglo da bude, ili nešto želiš pa onda odeš. Jao, jel mi verujete da imam jedan kompletan folder na kompjuteru sa tetovažama koje su trebale da se istetoviraju i koje planiram. Pa što sveće, mama neću više. Visoka si, pa može puno toga da stane. Da, da, imam onako... Na meni bi bilo nezgodno. Jeste, imam slobodan prostor na delu. Ti bi dosta jedna mala tetovažica i to je to. Jedna mala, došli puna kapa. Svaka tetovaža mi nešto znači, sova, krug života. Mislim, evo, imam i otiske i cveći i svaka tetovaža mi nešto predstavlja. I lepo je, i to je esencijalno, bez obzira što je tetovaža, što se to ne vezuje za nju. Hvala ti puno. To je još jedan stereotip, eto, tetovirani ljudi. A mi ih sada kršimo. U 21, sutra u Mixer House. Sutra u Mixer House, pozivamo sve da dođu.